Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Dinčići. Dobar dan. Dođite vi ovam. Idi levi. Gospodja. Bravo. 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 Aho, čao. Bravo. Ko beš? Bravo. Da bojte ovu usta baci. Bravo. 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 Bako. Kako si, bako? Če bude. Tako. Deco. Dođite ovamo. Dođite kod mene. Čekajte prvo da vam pokažem. Ovo je jedan dobar čika. On ima firmu koja se zove Marmil. Ne, ja znam. Znaš Marmil? Odlično. Evo, sad možete da otvarate, da gledate šta su vam doneli, poslali. Evo tu ima za klopu. Ima još. I njih je. Vidi Leli, da li slobodno pogledaj kojim? Da, da, ovdje gleda pampres. Vidi Leli. Čekaj tato, pa to ne nosi odmah. Ej, ne nosite, pogledajte prvo. Pogledaj tato. Prvo pogledaj po posto. Gospođa, Marija beš. Da. Evo. To. Tu ima hemija. Ovdje ima isto. Za hranu. Dođite malo sad kod mene. Ajdite, ajde. Ajde. Sedi tu. Ti dođi ovamo kod mene u krilo. Tako. Dođi ti. Ajde, Sabena. Sabeni. Sabeni. Dođi, pićo, pićo. Dođi. Sedi tu kod njega. Tu se. Tako, brate. Se. Ti kako se zoveš? Lela. Glasno pričaj. Držu. Lela. Dobro, koliko imaš godina? Pet. Pet. Kad ćemo u zabavištu, u vrtić? Pa sad treba da idem. Kad? Pa sad. To će mamu da pita. A ti koliko imaš godina? Kaži. Kaži. Kaži četiri. Četiri. Kako se zoveš ti? Kako se zoveš, pogledaj mi. Kaži stavljaj. Što se sidiš? Jesi popio čaj? Da, nije. Znaš ti, Lela, Lela? Ja imam brum brum. Bum bum, bravo. Danas počinje dečija nedelja. Gdje si čula? U, imaš mi njuče lepe. Danas sva deca i u gradu i u našoj zemlji se raduju, recituju, ručkaju. I ja sam hteo da i vi uživate u toj dečjoj nedelji. E, znaš šta je dečja nedelja? Znam. Šta je? Pa što deca idu. Šta idu deca? Pa što ova idu. Pa idu. Idu. Idu da se raduju, da pevaju. E, znaš ti neku pesmicu? Da, ja znam. Aj, sve znaš. Evo ga, dođi ti ovdje. Recituj da ti neku pesmicu. Ajde, recituj, sine. Ajde, sine. Da. Ajde neku pesmicu. Pa ja znam i na babu pesmu i svakako ne, jedna. Ne, to je na babu ti pesma, nego... Ajde da, neku dečju pesmicu. Za decu, sine. Za decu. A ti? Dođi ti ovamo kod mene. Dođi. Idi tamo. Dođi ovamo, sedi tu. Ne plaši se. Što se plašiš? Dođi. Idi tamo. Ajde, opala, bravo, sedi tu. Ajde. Opa, dođi ti. Tu stani ispred mene. Ovo je odmah keks da ide. Šta si uzela? Pa keks da ide. Keks. Dobro, šta voliš ti da ručkaš? Pa ja i keks i slatko. Jesi vidio tu šta ima sve? Pa vidjela sam. Jesi, jel ti se sviđa to? Ne. Da kažemo Čiki hvala. Da kažemo Marmil, gde kaži hvala Marmil. A ti, jel znaš neku pesmicu? Ajde tebe da čujem neku pesmicu.
A kako se ona zove? Sevena. Kako ne čujem? Sevena. Sevena, jeste, zaboravio sam. Ona je Sevena, ti si Lela, a ti? Stanko. Stanko, Uško. Koliko ima godina? Da vas vodi mama na reku, da vam opere ruke. Ima tu, a tu nema reka, tamo neće smuljeno. Imate česmicu? Ima. Bravo. Tamo. A šta se igrate vi? Ma šta se igračke. Koje igračke? Ene. Eno, tamo ima igračke, dobro. A hoćete li da me vodite da mi pokažete gde spavate? Ajde, ajde, idemo. Idemo. Ajde vi napred, ja iza vas. Daj mi ruku. Šta imate? Mačku. Mačku imate. Ajde da je vidimo. Kako se zove? Mici. Kako? Mici. Mici. O, da. Gde je Mici? Loptu. A i loptu imate? Pa imamo. Šta imate? Šta se igraš ti? Za stova. Stova se igraš. Odlično. Ajde da vidim gde spavate. Evo gde? Na kreveti. Ajde. Da vidimo. A gde? Pa tu se ne vidi, jel vidite vi nešto tu? Ma mi vidimo. Ovdje spimo, gde tu? Vidite? Kamo, ajde legnite da vidim gde spavate. Pa te tu, baba tamo, a on tamo spi, tane. A mama i tata? Tata tamo, a mama tu. Mama tu. Bravo, ajde ležite da vas vidim. Gde spavkate? Vam, vam, vam. Gledaj lepo da ide. Abano vam. Da vidim kako. Leži. O, bravo. Tu spavkate. Pa tu, kako oko gde da spimo. Tako li spavate ili? Pa tako, na jastuci. Na jastuk, bravo. A i sad i... Pa kupili smo spored. Ne možemo, ono cijel noć bilo ladno, pa smo kupili mora... Ladno? Pa. A tamo je spava neko? Pa spava. Tata tuva, mama. Kako bi mačkata, kuda je povezala? To su vam čike donele, jel' tako? Jeste. Bej, bej! O, lopta, hajde, šuti! Bravo! Hajde, Stanko, ti! Šut! O, ti si levak, bravo! Ko igra bolje futbol? Pa, on i ja! I on, hajde da izlazimo napolje. Evo je lopta. Imamo još jednu! Evo! Ima još jedna. Ajde, šutni. A gdje se kupate? U korito. A u ovo korito se kupate, pokaži mi. Pa u tova gramo vod, pa posle u to sipamo. A tu? U to je kazan i tu pravimo vodu i kafu. I tu grejete vodu? Pa tamo se kupate u to? Da. Jel voliš da se kupaš ti? A, pa ja volim. Ja se ne plašim od kupanja. Ne plašiš se od kupanja? Pa ti si mnogo pametna devojčica. Pa i tata mi izbušio uši. Izbušio ti uši, bravo. A što se počišala? E, pa morala sam i imala sam vaške. Vaške si imala? Ti? E, evo ga. Ostaj, papo. Ostaj. Ajde, stanite svi. Ne, nemoj da nosiš, nemoj, teško je. Nije. A? Nije. Mora jesti, jesti. Ajde da vidimo šta ima tamo još, šta vam se sviđa. Ajde da birate. Ajde. Nemoj da nosiš. Riba. Šta? Ajde. Prđa. Prđa, vodi. Riba. Ođi si kafeć. Ajde, prđa. Prđa. Dođi. Gleda ovako da ide. Gospođa, evo jabuke. Samo treba da perete ruke. Evo, zejtin. Pa mi uzeti tisturamo led. Bravo, evo imate. Ima tu puno. Da vidimo ovde. Gospodja, evo imaš mleko. Ma, neću tu puno ledan. Dobro. Sve smo niko ledan. Milane, šta ima novo? Nema ništa, kao evo. Ja mogu se otkačemo da ovaj štap još. Bojan Pešić mi je obećao da će da traži stan. Pa ćemo da vidimo. Gospođa!
A ovo ovde možeš i ti da kuvaš. Ima makarone. On je obećao i nama. Ha? I nama je obećao, meni je obećao. To je maca. Nisa. Misi. Ona je nasa. Te? Ja, pa me. Ve, tega. Ono